Dobar dan, nalazimo se na Gružanskom jezeru, danas se na njemu održava Trabuco Gica Mix Feeder Cup. Kupu se odazvalo 49 takmičara, peca se u 5 sektora, za njih smo spremili vredne nagrade. Cilj ovog kupa je druženje, upoznavanje i edukacije. Nakon izvlačenja brojeva, takmičari dolaze do svojih pozicija u sektorima, gde će postaviti svoju opremu i izvršiti posljednje pripreme pred početak takmičenja. Takmičari ulaze u svoje bokse u 8 časova, u 10 časova je planiran početak i kraj u 15. Takmičenje će trajati 5 sati i na njemu se primenjuju FIPS-ova pravila. Na kup je ukupno prijavljeno 49 takmičara koji su podeljeni u 5 sektora. Sastav takmičara je veoma raznolik, od profesionalaca, reprezentativaca, učesnika našeg državnog prvenstva do amatera i početnika kojima je ovo prvo takmičenje. Vidjet ćemo ko će danas doći do pehara, medalja i veoma vrednih nagrada koje nam je obezbedio ribolov Enter iz Kraljeva, uvoznik Trabuco opreme, kao i Gica Mix koji je spremio nagrade za sve učesnike kupa. Vremenski uslovi nisu idealni, povremeno duva jak vetar koji dosta otežava fide ribolov. Od ulova se javlja sitnija deverika, bodorka i cverglan. Dobar dan! Kako se zovete i odakle dolazite? Stefan Arsić iz Kraljeva. Stefane, kako ste zadovoljni organizacijom kupa? Organizacija je dobra. Imali ribe? Javljali se nešto? Za sada slabo, jako pipa uzima, ali nadam se da se prođe do kraja. Malo vremenski uslovi nisu kako treba, duva vetar. A i ne smeta toliko na feeder, ali vajalo bi da je malo lepše. Evo sad riba. Riba rovnici. Evo sad ćemo polati. Polajte kakve su to ribe. Dosta su sitne. Kako se zoveš? Zovem se Mateja Vučićević. Odakle dolaziš, Mateja? Iz Kraljeva. Koliko imaš godina? 13. Ti si najmlađi takmičar danas? Da. A to nije jedina stvar, danas ti je i da, šta? Da, danas mi je rođen. Epa, super. Nadamo se da će biti ulova i da ćeš uzeti neku medalju. Hvala. Da ne bude jedini rođendanski poklon, pošto smo i mi za tebe spremili iznenađenje. Hvala vam. Ima li ribe, Matke? Ima. Znači, zadovoljan si? Da. Hvala i tebi puno, gledaj u vrh. Znači, ne pobjegnu ribice, pa očekujemo tu medalju. Danas je sa nama najiskusniji, najstariji takmičar na stazi, koji ima velike šanse i najviše iskustva ovde. Kako se zoveš i odakle dolaziš? Nešić Goran iz Trstenika, član sam društva Petar Spasović Trstenik i u Fideru sam od prvog dana, od prvog kupa na Kostolcu pre oko 18 godina. Najveći mi uspeh bio je u Ligi šampiona sam bio osmi, ono kad se išlo za Belgiju na svetsko prvenstvo, znači nisam uspeo za malo da uđem u prvi šest. Kako si zadovoljan danas? Vremenski uslovi nisu tako loši? Super, super, nije loši. Kako smo se nadali da će bude kišla neka oluja, ovo je super, samo da se ne pokvari. Ima li ribe? Ima, za sad sam prvak staza. Odlično. Nek tako ostane do kraja. Daj Bože. Znači ide pehar u Trstenik. Pa, da će Bog. Sa nama je danas i prijatelj. Predstavi se, odakle dolaziš? Ivan Stanojević iz Požarevca, OSR Smuđ. Ivane, kako si zadovoljan današnjim takmičenjem? Tek je krenulo, ali... Tek je krenulo, ali je u redu. Dobre. Ribe i nema nešto, malo je sitno, ali... Malo je sitnija riba, ali ima, javlja se. Spremio si neku tajnu kombinaciju za njih. Da, da. Tajni mamci. Tajni mamci, da. Sa nama je danas naš veliki prijatelj, veliki fan Trabuca i Gica Mixa. Predstavi se. Goran Pavlović, Maček. Poznati kao Maček. Posle 30 godina ponovo u formi, na takmičenju. Naravno. Će li da padne danas neka medalja? Trebalo bi. Jesi spreman, ima li ribe? Nema za sad, ali nadamo se. Koja hrana je u pitanju? Neki Gica tajni mix si spremio, to si. Gica mix i tajni mix. Dobro, bistro. Hvala. Dragan Radunović, Nišava Niš. Dragane, kako ste zadovoljni takmičenjem? Pa tek je početak. Bilo je i za očekivati da će ovako u proličnom periodu, kada je voda još uvek hladna, da se javlja ovakova sitnija riba. Ali u suštini takmičenja su takva da
nije bitno šta se peca i kolika se riba peca, nego na kraju pobedi onaj koji je najbolji, bez obzira da li ima 200, 300 grama ili 5, 6, 7 kila. U suštini ovo jezero je uvek izdašno u proleće, mada je ove godine malo sezona kasni, još uvek nema one, da kažem, malo takmičarski jedeverike, tu neki 150-200 grama, barem u ovom našem sektoru javlja se sitnija riba, ali sve u svemu takmičenje je okej. Okay. Znači biće, sada ima ribe, javlja se? Ima ribe, doduše sitna neka deverišica, ali bit će interesantno do kraja. Zato smo na kraju krajeva i došli. Bistro i nek ostane taj tempo. Hvala. Danas se sa nama nalazi glavni sudija Trabuco Gica Mix Cupa, pa da pitamo njega da li je sve u redu, kako protiče današnje takmičenje, kako je zadovoljan. Sve u redu, od starta smo ispoštovali proceduru koja prati ovakva takmičenja. Drago mi je da sam deo ovog Trabuco Gica Mix Cupa i za sada je sve bez ikakvih problema, s tim što vidjet ćemo do kraja, najavljuju malo lošije vreme, ali šta je tu, je spremni smo na sve varijante, tako da očekujemo da ulov bude malo bolji. To su sve iskusni ribolovci, iskusni takmičari koji znaju pravila i lako je suditi ovakvim takmičarima i lako je odsuditi ovako organizovan kup. Hvala puno. Hvala, Bistro. Danas je sa nama i naš član Nikola Marković iz Kraljeva, koji je proslavljen u plovku i to dobro radi, ali danas peca na fider. Kako ide fider, Nikolice? Fider, pa u odnosu na plovak, mnogo slabije. Znači mnogo manje ribe? Mnogo manje ribe i mnogo manje nekih sitnica koje mnogo znače, ne znam, zato što skoro prvi, drugi put pecam na fider. Pozdrav, danas je sa nama naš član Trabuco Gica Mix Cupa, predstavi se. Zdravo, ja sam Anđela Petković, došla sam iz Niša da pozdravim i dam podršku mojim prijateljima, kolegama iz Trabuco tima, želim sve najbolje i Bista. Hvala što si došla. Hvala. Evo, stazom dolazimo i do organizatora kupa. Zdravo Marko. Zdravo. Kako si zadovoljan? Pa odlično. Koliko ima takmičara? Takmičara na stazi trenutno 49 i što je najvažnije, peca se riba, vremena za sad služi dobro, vidjet ćemo kako će da bude, da, ovdje lepo. Ima ribe? Ima ribe, doduše sitna riba, ali se hvata riba i to je bitno. Obišao si naše kolege, da, prijatelji iz Trabuco Gica. Da, evo, trenutno Milan Arsenijević dominira u sektoru E i nadamo se da će do medalje. Imate mnogo lepu boju predveza, neka roze boja. Hvala. Možda se to sviđa danas ribama. Sve je moguće. Odlično. Hvala vam. Ima ribe, pecamo. Imamo, pecamo. Koja se riba javlja uglavnom? Najviše bodorka. Bodorka? Da. Pa dobro. I ponekad deveričica mala. Dobro. Svaka riba je dobra. Da, naravno. Na takmičenju pogotovo. Naravno, da. Bistro i samo jako. Hvala lepo. Gledamo prelepe kadrove prva tri sektora snimljene dronom, koji smo podigli uprkos jakom vetru. Sada vidimo vrlo lepe kadrove iz vazduha posljednja dva, D i E sektora. Sudije su dale znak za kraj takmičenja i sada sledi merenje ulova, posle čega ćemo znati i konačne rezultate današnjeg kupa. Nagrade sa medaljom su obezbeđene za prva tri najbolja takmičara u svakom od sektora, kao i prva tri takmičara najbolja na stazi, koji će, pored većih medalja, dobiti i pehare i vredne nagrade. Hvala svim učesnicima kupa, pobednicima, osvajačima medalja, hvala našim sponzorima, svima se zahvaljujemo i vidimo se sledeće godine na istom mestu u isto vreme. Subskrajbujte naš YouTube kanal Trabuco Raptur Gica Mix, pratite nas na Instagramu na profilu Trabuco Donja Crta Srbija, i budite uz našu Facebook stranicu Trabuco Srbija, gde ćemo i dalje samo za vas objavljivati video i foto materijale iz ribolova. Bistro!